Pa smo ljudi, smo na Luka i ona su, nam se zadnjoj epizodi Five Nights at Freddy'sa, jer ako ne bude, vjerojatno će biti sedma, pošto vidim kod nekih youtubera da imaš i sedma, tako da idemo probati, ako ne uspijemo odmah sedmu, ako uspijemo šestu, onda vjerojatno ću snimiti još jednu epizodu odmah poslije ovoga, zato idemo šesta noć. Nisam igrao ovaj Five Nights at Freddy's jako dugo. Zabrljio sam se. Kako se igra? Kaj pa neću tu? Aj, čika, ti je odšla. Možeš pojačati, čujem. Dobro je, Freddy nije odšao. To je glavno. Ajme pracom ovog Foxija. Ovo nisam igrao stvarno dugo. A, perfektno. Gdje sam? Vjerojatno je tu. Jep, tu je. I drugi put ćemo onda vjerojatno u kuhinji ili imamo u hodniku, što ne bilo poželjno. Malo se teže ova šesta noć. Kako vidim. Oh my god. Igram ovako na Finance Freeze. Malo mi slabiji komentari, pošto ono... Nemam puno vremena za pričanje. Što nam mam se asocirat na igri. Na igru se mam asocirat, ono... Da je pređem, logično. E, dva sat, to. Uvaš kegle. Prvi od. Što čekaš? Žurilo si samo da me prepadniš kada odmoriš. Kaj ga žuri pa? Smiri. Zašto gledam na stage-u kad znam da niko nije stage-u? God. A, perfektno. Nice, perfect. Skačio sam ovaj jumpscare da nas šata. Što nije poželjno za uši. Bog me ne za mene. Okej. Hajde mi prijeći. Ajde sada da ne zasnijem. Ono, perfect. A da, kut prije. Ču malo pičkat. Kad bude 93. Ma, ajde. Bojim se. Gledamo parel kovu dok neće je Mr. Freddy. Okej. Mr. Freddy je sad ondje. Što diš, Bogu, smrba. Dobro na kuhnji. Sigurno ne znam gdje je Freddy. Čekaj, tu. Freddy je tamo. A sam te svi djeste, da me se pomjera, to sam te Foxy. Slobodno ti šeće od tamo nema blizu mog ureda jer ja tu moram da snimam i naravno ti izlaziš. Šta mi kvarite komentarićom? Samo još snimam da komentarišem igricu i da sve bude kako spada ako svaka druga epizoda. Ready, Mr. Freddy, ide li tamo? Ajde dva sata, please. Please. Please, please, please. Oh, perfect. Foxy, she said it, bitch. Yes. Come on, Toru. Alright, listen. Please, please.
Naļba. 3 sāta sekunda. Trīs ātrā odmā. Īstī čas. Viņš tur īsot. To tur īsot. Kle. Samotam, es tur čas. Tā ujektīvi tur šīši. Wow! To je bila blízká smrt. Bilo to tako blízko, poginemo da je ono... Jak malo falilo. I opet ljudi, žao mi što nisam... prije snimio Final Fantasy, pošto... Nije mi se igrao, pošto ono, dosadan... Dosadan mi je nešto se rijalo u Final Fantasy. Nešto mi je glupa igrica. Počeo sam snimati, sam vidio drugih youtubera. To mi se svidlo. Pa sam i ja mislio da snimim, no malo mi dosadla, pa je zato i nema često na kanalu. Eto vam razlog za vas koji pitate se kad će Five Nights at Freddy's. Da znate. Neće izlaz često, kad pređem ovo je vjerojatno neće više nikad ni snimat. Što mes ono... Ne snimam se nešto Finance predi se video, ono. Što ono mi da se... Tu, 5 sati! Kako možemo raš, šta ćemo? To! No, ovo, ok, ne, ne, ne. Ovo je to vrat. Vuk je poludio. Ok, sam jedi. Polako. Špliz. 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 To je to Freddy. Niš. Malo srano došao, ali nemoj. Špliz. Nemoj špliz. Jel? Jel to? Yes! To, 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 ja sam kraj Finance Freddy's. Come Mark Flair. Ja smo sad završili igricu. Mike Schmidt, $120 i 50 centa. Pa nešto promijenilo nije, samo 20 centi više, ne 50 centi više. Kad se, 11.3. A da, znao sam da ima i 7. noć. Šta je ovo? A da. Divni moramo do našeg 20-20-20-20-20 mode. Challenge. Hajde vidimo ih. Ovo je dobar teško, ali jeć ni prijeć. Jednog dana ću prijeć. Ovo je sa gledam, koliko sam gledao, možete nasocirat na to da... Malo me lago, ne blago zašto. Znači, ne smijete pogledati kameru i onda... Lagujem jako puno. Lagujem jako puno. Jako mi puno laguje. Thank you.
Ajde. Tri sata, imamo 17% ljudi moji. Nema šanse za pobjedu. Nemamo ljudi moji šanse za pobjedu. Nema te šanse. Ovo za početak bilo super, ali neće dalje ići. Moram preći taj mod da pređemo cijelu igricu. Će biti jako teško, znam. A Freddy, što je duže moguće? Nice, Freddy. Nice. Ajde. Da. Niš ljudi. Op. Svećim smo optel. Ok, to je to od ove epizode. Nazad vam svi. Ako ostavite like, share, subscribe. Recite mi neke stvari koje moram da pazim tijekom preloženja ove 7. noći. Pošto će biti stvarno teška. Ok, dakle to je to. Nazad vam svi. Ako ostavite like, share, subscribe. I vidimo se u sljedećem epizodi. Bye bye.